Nestorović, formiraću sobstvenu stranku u školama i alarmi za uzbunu. Manje od 10% Evropljana veruje u pobedu Ukrajine. U raspadu pokret Mi, glas iz naroda, plaćamo i ono što nema veze sa Expom 2027. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njihovog jutra analiziramo sa Miodragom Majićem, sudijom Apelacionog suda i jednim od prvih potpisnika proglasa. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. I kao prva vest ovoga jutra je izjava predsjednice vlade i to ono što su mediji posebno nagovestili pred šefom delegacije Evropske unije. Ona je rekla da Srbija neće, i ona kao predsjednica, odnosno premijerka vlade, neće nikako prihvatiti međunarodnu istragu. Kaže, to bi bilo rušenje suvereniteta, to bi bilo potpuno urušavanje institucija. Kako da razumemo njene reči, odnosno kako ih vi razumete i pravno bi nam značilo da nam objasnite na čemu se temelji ova njena izjava? Pa definitivno se temelji na odsustvu bilo kakve želje da se ozbiljnije ispita ono šta se dogodilo 17. decembra. Evidentno se dogodilo nešto, najblaže rečeno, jako neuobičajeno za jednu evropsku zemlju. Sada već mahom to s čemu smo svedočili se i oficijalno i poluoficijalno naziva krađom izbora, odnosno ozbiljnim mahinacijama, manipulacijama, izbornom voljom građana. Videli smo, imali smo i rezoluciju Evropskog parlamenta koja prilično oštrim terminima kvalifikuje sve to što se dogodilo. Sve to bi možda iz ugla ovog posmatranja imalo smisla kada bi ovdašnje institucije pokazale ili da su pokazale bilo kakav vid napora. Kažete da bi imalo smisla njena tvrdnja da to jeste neko ugrožavanje suvereniteta? Ne to na prvom mestu, nego, i na to ću se osvrnuti, nego uopšte revolt zbog takvog pokušaja da vi imate zaista funkcionalne institucije, da su te institucije do sada i najmanji znak pažnje poklonile onome što se dogodilo. Mi znamo da je podnet veliki broj krivičnih prijava zbog radnji tog dana, prethodnih dana i nakon toga. Mi apsolutno nemamo nikakvu informaciju. U toku je postupak pred Ustavnim sudom. Vidimo da i tu stvari ne idu baš najbrže i tako dalje. Znači, imate jednu potpunu pasivnost države i njenih institucija, a s druge strane ljutnju kako to sad neko hoće da ispita sa strane. Ono što mi stalno, čini se, zaboravljamo i vidim da takvi komentari prevlađuju i na društvenim mrežama u kritici mogućeg pristupa sa međunarodnom istragom, da smo se mi kao država još davno opredelili za pristupanje Evropskoj uniji, za pristupanje toj političkoj, jel te, organizaciji koja ima neka svoja pravila. Ovo što se desilo na izborima 17. decembra je direktno suprotno osnovnim načelima te institucije i svakako je da ona ima i sopstvene interese da to ne nastavi da bude praksa. Ne samo u zemlji našoj, kao zemlji koja pristupa Evropskoj uniji, već da se eventualno možda proširi na neke, ovaj naš pelcer da se primi i u nekim drugim zemljama i da postane pravilo. Tako da mislim da to apsolutno nema smisla, takve tvrdnje, a direktno su, ponavljam, vezane sa tim odsustvom bilo kakve volje domaćih institucija da ovo istraže. Mi smo čak videli, i to bih podsjetio, kada je i predsjednik Republike reagovao na uslove proglasa o kojima ćemo verovatno pričati, da je, i interesantno mi je da to nije bilo reakcije, da kada je naveo šta njemu kao tu ne smeta, šta mu smeta od uslova, on je također izostavio da prihvati poziv na odgovornost ljudi koji su eventualno činili krivična dela, što je također veoma zanimljivo. Makar da je istaknuto kao da ispitaćemo ako je neko nešto uradio, pa ćemo se time pozabaviti. Međutim, to je izostalo u potpunosti. Da, čini mi se da je prva reakcija premijerke upravo tog na Dan državnosti i na tu konferenciju za medije proglasa bila ona stavka da se ni jedna lista ne može nazivati, to jest nositi ime osobe koja se ne kandiduje na tim izborima. Zašto mislite da im je to najviše zasmetalo, pa je to izletelo kao prva reakcija? Pa to je možda samo bilo najizgodnije u tom političkom marketinškom smislu koju pogotovo vladajuća ta
garnitura obilato koristi. Znači, to su ti, valjda, kako se zovu, novinarski spinovi, medijski spinovi, pa kao vi jednu stvar malo okrenete, pa joj date drugi značaj, pa kao, evo, uplašili su se da se lista zove ovako ili onako. Međutim, pozadina tog zahteva je nešto sasvim drugo. To je nešto na što davno ukazuju i međunarodni posmatrači i domaći posmatrači izbora, da se ovde između ostalih načina u zabludu birači dovode i nazivima lista. Znate, ako vi stavite da je lista Miodrag Majić, a ja se uopšte ne kandidujem tu, ja svesno dovodim u zabludu mnoge birače koji ili nemaju pristup medijima ili su manje upućeni u izborni proces itd. itd. Što se pokazalo i na ovim izborima, rađena su istraživanja da je jedan veliki broj birača zapravo mislio da se glasa za Aleksandra Vučića. Čak 60%, dakle, da. Tako je, da nemaju, dakle, predstavu za šta glasaju. Osnov poštenih, iole poštenih izbora je obavešteni birač. Da zna zašta glasa. Ako vi ne znate zašta glasate i tim povodom ili drugim povodima, vi ste onda vezanih očiju i igrate se nekakve ćorave bake u tom procesu. To je bio razlog zbog kojeg mi smatramo da se ni na taj način ne smeju u zabludu dovoditi birači. A to je, ponavljam, samo jedan od načina na koji se oni, nažalost, dovode u zabludu kod nas. Hajde nam recite, dakle, vi ste već saopštili, ali čisto za naše gledoce, bez čega mislite da je iluzorno govoriti o novim izborima? Proglas je izašao sa jednom listom u kojoj je na prvom mestu stavljeno ono o čemu se već jako dugo govori, a na ovim izborima se pokazalo da je to daleko, daleko veći problem od onoga što smo mi mislili, a to je jedna potpuna revizija biračkog spiska. Mi smo tek zapravo na ovim izborima ustanovili da on ne da samo nije tačan, nego da on očigledno uopšte ne odražava stvarno stanje i da je on manipulisan, da je on organizovano manipulisan. Znači, to je prvi uslov za koji ja mislim da postoji prilična saglasnost. Čak je, ponavljam, i predsjednik rekao da on nema sa tim nikakav problem, tačka jedan. A za koliko je vremena potrebno za to, tu tačku da definiramo? Koliko je vremena potrebno da se to uradi? Koje su sve procedure? Znači, evo sad, ako postoji rešenost, šta onda bi trebalo, čemu pristupiti? Ja nisam stručnjak, naravno, za birački spisak, ali postoje stručnjaci i koliko sam razumeo, to ipak nisu sada nekakve godine kao što se nekada sumnjalo. Pogotovo danas, kada postoje softveri, kada postoje posebni programi koji brzo prepoznaju dupla imena, pogrešna imena itd. itd. To vas pitam jer je jedan od zahteva da svi izbori budu objedinjeni, odnosno da se sledeći izbor, što znači da bi ponovljeni, odnosno ponovljeni beogradski izbori bili u junu kada i redovni lokalni. Da li ima vremena? To je predlog Proglasa i mi smo uvereni da ukoliko bi ta volja postojala zaista i ukoliko bi dovoljno snažan pritisak javnosti u tom pravcu bio, da bi to bilo sasvim moguće, da se sačini jedna respektabilna komisija gde bi svakako, po našem mišljenju, sa naše strane morali da uđu predstavnici CRTE, koji su ovde očigledno najupućeniji u čitavu stvar. Mi smo rekli i određeni međunarodni posmatrači, mi imamo na svakim izborima i međunarodne posmatrače, pa zašto ne i tu. I mislimo da to, ako se odmah zaista sa voljom pristupi tom poslu, to jeste posao koji se može obaviti u tom periodu. A ponavljam, ono što je ponovo promaklo, predsjednik je, da li je to iskrena nekakva namera ili ne, to uvek ostaje pod znakom pitanja, ali on je rekao da sa tom, recimo, tačkom nema nikakav problem. Drugi uslov, jednako važan je, opet s obzirom na ono što smo videli na decembarskim izborima, da se više apsolutno ne omogućava ovim opštinskim overiteljima da overavaju liste podrške strankama, već da to isključivo rade notari. Koliko sam shvatio, i tu je predsjednik rekao da nema nikakav problem sa tim. Mi smo tu evidentno imali veliki broj falsifikovanih potpisa. To je, recimo, jedan od razloga zbog kojih zahtevamo odgovornost tih ljudi koji su overavali falsifikovane potpise. Treći ste pomenuli, znači, jedinstveno održavanje izbora. Također ste pomenuli i ovo da se ne obmanjuju birači stavljanjem u nazive lista onih koji se ne kandiduju na izborima. Tražimo ono što je već priča godinama i naš problem dugogodišnji, a to je da se naročito javni servis otvori za druge
opcije političke i da on počne, kažete, da. Tako je, da on počne da obavlja svoju funkciju. Mi ćemo u petak kao Proglas, to najavit ću, imati jednu akciju u odnosu na RTS. Izjavit ćemo jedan prigovor RTS-u po zakonu o opštem upravnom postupku. Smatramo da je to sredstvo nužno kao inicijalni korak, gde izražavamo i protest zbog toga što javna medijska kuća ne obavlja definitivno svoj posao na način na koji je to zakonima povereno. Podsjetit ću, mi svi kao građani plaćamo isključivo RTS zato što on je navodno tu da nas objektivno informiše. Predstavit ćemo u tom prigovoru način na koji nas on neobjektivno informiše. Jedna od stvari na koju se pozivamo je način na koji je izvešteno o rezoluciji Evropskog parlamenta, odnosno na koji gotovo da uopšte nije izvešteno i na koji uopšte nije izvešteno, recimo, o Proglasovim uslovima. To se sve desilo desetak dana ranije. To su neke... Za koje stvari, pošto znam... I na kraju, da ne zaboravim, odgovornost krivična i politička onih koji su nas doveli do stanja u kom smo sada. Da, kada spominjete izveštaje o rezoluciji, te večeri u Dnevniku 2 je postao jedan višeminutni izveštaj iz Brisela sa evroparlamentarcima koji su bili, koji su glasali. Tu je bilo nekih iz Orbanove stranke, napravili su balans. A danas, evo malo pre rekoh, danas će u Jagodini biti predstavljeno te stavke rezolucije. Šta mislite da nije dovoljno iskomunicirano? Jer RTS je te večeri izvestio o tome, on je rekao, ali gde mislite da je nastalo dezavuisanje javnosti? O načinu na koji se i kada se izveštava sa nekog događaja, dakle, tu se uvek boji na način koji je prosto neobjektivan, prosto nisu se desile stvari na onaj način na koji se predstavlja, ili se o stvarima uopšte ne izveštava. Podsjetit ću da je konkretno Proglas i u toku izborne kampanje se obratio RTS-u jednim obraćanjem gde je upravo rekao da je to stvar, mi smo obilazili tada gradove, tu su se hiljade ljudi okupljali na trgove, mi nismo imali apsolutno nikakvo izveštavanje o tome. Znači, kao da se te stvari ne dešavaju u Srbiji, što je već samo po sebi dovoljno da pokaže potpunu neobjektivnost vizavi drugačijih opcija, drugačijih mišljenja, i mi smo dobili jedno prilično, eto tako rekao bih, neobično, najblaže rečen, neobičan odgovor, da to tako, što radi Proglas takođe spada u aktivnosti, recimo, političkih stranaka, pa one bi morale po nekoj minutaži da budu predstavljene, iako naravno Proglas niti je politička stranka, niti je zagovarao nekakvu političku opciju, ali, već se bavio uslovima. Ali može se pročitati između redova koja opcija vam je najbliža. Evo, ako danas kažemo da ćete u jedan sat u Jagodini biti sa predstavnicima Srbije protiv nasilja, logično je zaključivanje gledalca ili nekog potencijalnog glasača da vi podržavate tu opciju. Ne, u Jagodini će, prema ovome što smo videli, biti predstavnici političkih stranaka koji će predstaviti i... Neće biti predstavnika Proglasa. Koliko je meni poznato, ne. To, kako kažem, afiliranje Proglasa prema različitim političkim opcijama krenulo je od momenta kada je Proglas nastao. Mi smo od samog početka insistirali, ne bez razloga i ne tek tako, na tome da Proglas apsolutno ne zagovara ni jednu političku opciju, da se čak, ako se sećate, u našem prvom obraćanju je rečeno da se mi obraćamo i glasačima pozicije, jer smatramo da je ovo što zagovaramo interes svih građana ove države. Povremeno vidim u medijima da nas svrstavaju na ovu ili onu stranu. U poslednje vreme sam čak video... Ali skup ispred Moskve, skup kod Terazijske česme je jasno, dakle, bili su učesnici i iz Proglasa i iz Srbije protiv nasilja. Da, apsolutno. Kažem, nemamo mi ni protiv skupova te vrste, niti isto tako, ponavljam, ako bi se neko ko glasa za poziciju, mi ni međusobno ne znamo ko je za koga glasao, priključio našim zahtevima, za koje smatramo su fundamentalni, bio bi dobrodošao na skup koji bismo organizovali. U poslednje vreme sam čak takođe video na drugom polu tvrdnje da se Proglas razilazio za opozicije, ovamo je čak jako blizak opoziciji. Mislim da je to u suštini dobro, s jedne strane, jer pokazuje zaista ono što jeste, da će Proglas ostati veren
onome zašto se zalaže i da neće preterano voditi računa da li se to dopada vlasti, opoziciji ili nekom. Da, a šta nam pokazuje taj tretman? Evo kažete, i to je zaista bilo očigledno kada ste počeli sa svojim aktivnostima, potpuno ignorantski stav jednog dela medija prema onome što radite. Šta pokazuje, čini se mnogo, onda ste prošli mahom kroz satanizaciju u tabloidima, čini se da je Proglas doživljen kao mnogo veća opasnost od bilo koje druge političke partije. Šta nam govori taj strah od vladajuće koalicije koja kontroliše te medije? Da li je njih strah Proglasa zato što bi on mogao da bude neki ključni faktor u nekim budućim izborima? Jer ako pogledamo šta se desilo sa Nestorovićem, kada je gostovao na svim televizijama, kada je pričao o antivakserskim idejama, nikoga nije percipirao kao političku opciju. I desi se sada izbori i desi se obrt i on je ključan igrač. Jel to taj strah možda vlasti da bi Proglas to u budućnosti mogao da bude? Znate kako, ja uvek kažem da ljudi polaze uglavnom, što je nužno negde, iz sobstvenih cipela, iz sobstvenog razmišljenja. Ako ste čitav život isključivo političar ili se bavite tim nekim političkim spletkama, idejama, vam je veoma teško da zamislite pogotovo ljude koji ovo rade volonterski, koji rade iz ubeđenja. Znate, bilo bi normalno očekivati da političari su tu, da rade na polzu otečestva, kako se to nekad govorilo. Međutim, to, nažalost, apsolutno kod nas ne postoji. Ili gotovo apsolutno ne postoji. I onda je veoma teško s te strane percipirati šta ćete vi sad tu. Kako to sad vi se borite za nekakve ideale, a nećete da participirate u tom kolaču koji se zove, nažalost, kod nas to političko nebo gde se tale međusobno, gde prave sve te varijante, kombinacije itd. Proglas je od početka rekao i zaista ostaje i ostaće veran tome da mi nemamo nikakve političke ambicije. To su ljudi koji su ostvareni ljudi u sobstvenim karijerama, kojima nije potrebno da postanu nekakvi predsjednici opština ili šta ja znam, članovi upravnog odbora da bi neko za njih znao, da bi zaradili nekakav novac i tako dalje i tako dalje. Proglas je tu, ma kako to, ponavljam, u današnjoj Srbiji zvučalo možda eto tako neistinito ili preterano, jer je li reč o ljudima koji su u poziciji da im ne treba ništa, a da su zabrinuti za ovo društvo i da jednostavno ne mogu ćutke da gledaju sunovrat u koji mi idemo po raznim linijama i na različite načine. I očigledno tu dolazi do potpunog nerazumevanja onih koji se bave isključivo politikom, koji ništa drugo nisu ni radili, nego su se bavili čitavog života politikom. Mislim da bi oni čak i voleli da uvuku Proglas ili članove Proglasa na politički teren, jer tu onda oni znaju da funkcionišu, ali to se na njihovu žalost neće dogoditi. A nadam se, na sreću građana, takođe neće se dogoditi. Da, jel vi to govorite da Proglas neće postati politička stranka ili da, a ovaj drugi deo pitanja, da li neko od vas ima političke pretenzije, da li ima političke ambicije, da li ukoliko vas ta otadžbina pozove u jednu drugu i tako se podesi trenutak, da li to znači da biste bili isključivi, rekli ne, ja ostajem sudija, nikakva politička pozicija? Ja se više, ako je pitanje za mene, baš ja se više puta o tome izjašnjavao i rekao da ja nemam nikakve političke ambicije, zaista. I u početku su očigledno ljudi to nisu verovali, posle su počeli izgleda da veruju, jer su videli da je bilo dosta prilike i dosta poziva i svega i da bi se verovatno već negde da sam imao tu vrstu ambicije odlučio. Ja takve ambicije iskreno za sada nisam prepoznao ni među ostalim članovima Proglasa. Sad, naravno, jako je teško ulaziti u nekakve daljinske percepcije ljudi, ali ja ne vidim to zaista i zaista vidim da se članovi Proglasa drže i nameravaju da drže toga što su rekli. I ja, vraćajući se na početak vašeg pitanja, mislim da je to ono što vlast percipira kao najopasnije. Jer vi ako vidite, Proglas je ipak na kraju krajeva jedna grupa od 14 ljudi koja sada širi svoj front u smislu velikog broja ljudi koji pristupa, makar afilira se svojim potpisom.
ali to nije nikakva politička stranka. To nije grupa ljudi koji ima bilo kakvu realnu moć i onda bi se stvarno postavilo opravdano pitanje odakle takva zabrinutost vlasti zbog grupe, heterogene grupe, eto da kažemo intelektualaca u najširem smislu reči. Preterana je malo. Međutim, izgleda da nije preterana zato što... A zašto mislite? Na kom nivou ih najviše promocira? Zato što vlast očigledno zna šta da radi sa ljudima kojima ili nešto može da ponudi ili da ih uceni na drugi način. Ovi ljudi su se i okupili i nastavljaju da funkcionišu upravo po principu što ih nije moguće uceniti i nije moguće potkupiti na način na koji to vlast radi veoma uspešno u našem političkom životu. I videli smo kako vlast, to je jedan deo i poslednjeg intervjua predsednika na javnom servisu, iskoristio za to kakav narativ postavljaju. Vas predstavlja kao intelektualce, kao elitu koja sa nipodaštavanjem govori o jednom delu naroda. Praktično pokušava da napravi taj jaz i neku vrstu svađe između. Ali ne zaboravite lažnu elitu. Ne. Predstavlja nas kao elitu. Da, kao lažnu elitu. Upitne intelektualce i upitnu elitu. Ali koji vaš odgovor može da bude ukoliko to je zaista udruženje intelektualaca? Svi vi ste u svojim profesijama zaista istaknuti članovi društva. Kako je približiti tom nekom prosečnom Srbinu, glasaču Srpske napredne stranke, a da on ne doživi da vi njega zaista gledate sa nipodaštavanjem? To je samo, na moju žalost, još jedna obmana koja dolazi iz strane nekog ko bi trebalo da bude ujedinitelj nacije. Predsednik Republike je po Ustavu neko ko predstavlja naciju. Mi imamo, nažalost, sve suprotno oličeno u toj situaciji. Mi, kao što ste i sami pomenuli, to je samo jedna od podela po kojoj predsednik Republike pokušava da deli i da pravite neke transverzale po Srbiji. Nikada iz usta bilo kog člana Proglasa nije izgovoreno to što smo čuli i pre neki dan, da su, kaže, nazivali vas krezubi, bezubi. To već opšte mesto kao nekakvog nipodaštavanja nikada, ne samo da nije izrečeno od strane bilo, niti iko u Proglasu se tako i odnosi prema bilo kom članu ove zajednice. Ali sastav Proglasa govori to. Zar to nije... Ne bi se... Dakle, to su intelektualci, to su akademici, to su profesori univerziteta, vrhunski umetnici. Tu nema tog nekog običnog prosečnog, sa kim onda se identifikuje u Proglasu? Evo, sad ću vam odmah reći. Ne bih se potpuno složio. Jedna stvar je ako govorimo o osnivačima Proglasa. Međutim, Proglas je davno prerastao tu grupu nas, koji smo eto kao inicirali tu inicijativu. Podsećam da je Proglas potpisalo blizu 200.000 ljudi, među kojima ima zaista najrazličitijeg sveta. I mi ni na koji način ne delimo da li je glumac, da li je profesor, da li je tamo radnik u fabrici ili šta god. Druga stvar, Proglas je i bukvalno obišao Srbiju u predizboru, a namerava i dalje to da čini. Mi ćemo već od marta krenuti ponovo po Srbiji u razgovore s ljudima, sada, ovaj put sa jednim filmom, o skraćenim prikazom onoga šta se dogodilo. Na decembarskim izborima. Tako je, sa razgovorom o ovim uslovima i sa predlozima građana šta je potrebno činiti. Na tim tribinama, i zato je možda još žalije što i RTS i neke druge nisu prenosile povremeno te tribine, su daleko, daleko najveći broj posetilaca ti, kako ih kažete, običnog sveta, koji su imali potrebu da razgovaraju sa ljudima iz Proglasa, da svoju muku, svoje tegobe podele, da čuju od njih savet. Tako da, ta priča o nekakvom raskolu navodne elite i navodnih običnih građana je samo nešto što je veoma opasno i što stalno dolazi od strane, nažalost, predsednika Republike koji bi trebao da ujedinjuje, a ne da razdvaja, i njegovih ovih saradnika, a što uopšte nije ono što se dešava na terenu. Da, sve vreme govorimo o lokalnim izborima, a negde čini mi se između redova da kao da se podrazumeva da će u junu biti i beogradskih izbora. Videli smo kako je izgledala neuspešna konstitutivna sednica Skupštine grada. Šta očekujete da će se dogoditi tog 1. marta? Ovde je zaista veoma teško. Ovo je jedna politička scena, inače dinamična scena, a kod nas je predinamična i ono što se danas dogodilo i što je danas predvidivo, već sutra ne mora uopšte da bude,
Pomenuli ste ovaj pokret koji je odjednom bio kao nekakva zvezda, pa ga danas više nema i tako dalje. Mi smo neobična jedna sredina. Prognozirati tu šta će biti, moj interes i kao građanina, kao člana Proglasa i kao Proglasa je nešto drugo. Šta god da bude tog 1. marta, mi moramo insistirati da izbori se vrate i da postanu ponovo izbori. Jer ovo što mi imamo, sada smo to konačno shvatili, sada za to postoji dokaz, uopšte nisu izbori. Ovo je predstava u kojoj mi učestvujemo, zato što verujemo da biramo, zato što verujemo da glasamo, ali koje očigledno su kvote i rezultati gotovo postavljeni. To je nešto čime mi moramo se bavimo, a političarima ostavljamo da to vide kako će i šta da rade u svoje sferi. Da, a čitava ova postizborna politička kriza kada govorimo o konstituisanju i Republičke i Gradske skupštine, jel mislite da je deo neke režije iz nekog razloga ili iz nužde? Jer evo, mi ćemo se sad 1. marta dovesti u apsurdnu situaciju. Ukoliko ne bude konstituisana skupština, onda moramo da idemo na nove beogradske izbore koje treba da raspiše predsednik Republičke skupštine koji ne postoji. Zašto ne postoji predsednik skupštine? Zašto se sa tim prolongira? Da li iz nužde, zato što se čeka možda ta izveštaj OEBS-a odira? Šta vidite između redova možda što mi ne uočavamo? Vi uvek u Srbiji, a u poslednjoj deceniji je to posebno izraženo, imate makar dve neke paralelne realnosti. Jedna je ona koja se saopštava naciji preko nacionalnih frekvencija i tih besomučnih obraćanja, iznurivanja stanovništva obraćanjima, a druga je realnost. S jedne strane, i dalje je zvanično saopštenje da smo mi imali nikad poštenije izbore. I to je ono što većina Srbije je informisana. Mi ćemo, ponavljam, od marta krenuti da objašnjamo građanima da to baš nije tako, odnosno da je istina, nažalost, potpuno drugačija. Međutim, ovo sve što ste sami pravilno uočili, da se ipak tu nešto neobično dešava, je odraz te stvarnosti koja se dogodila. Znači, znaju i ljudi u vlasti šta se dogodilo 17. decembra. A šta čekaju? Jel zaista čekaju Nestorovića i Nestorovićev tim da vide da li hoće ili ne? Da li čekaju pritiske Evrope? To je uvek kupovina vremena. Znači, to je uvek i naravno da se očekuje da se vidi kakav će izveštaj konačni biti, koliko će se tu moći nekakve stvari, pretpostavljam, politički trgovati itd. itd. Međutim, opet kažem, to za nas kao građane je manje bitno. Za nas je najbitnije da pokažemo sada energiju i da kažemo, hej, mi smo sada videli 17. decembra šta vi radite u stvari. Mi na to nećemo da pristanemo i mi ćemo se boriti svim sredstvima koje su nam kao građanima dostupni da u najvećoj mogućoj meri vratimo izbore nama, kojima jedino i pripadaju. Jer ovo što se dešava, ovo su kao one kvote u kladionicama, već je sve napravljeno i mi se sad tu pojavljujemo sa nekakvim šarenim kapama i dajemo predstavu tom čitavom cirkusu. Mi to nećemo i ne smemo. Naš ustav u krajnjoj liniji garantuje da je vlast bilo koja isključivo legalna i legitimna ukoliko reflektuje volju naroda. Ovde je sada već definitivno predstavljeno da ovo ne reflektuje volju naroda, da je suviše ozbiljnih manipulacija bilo da bi se to moglo reći. Da se osvrnemo nešto iz vašeg sektora. Pre nekoliko dana tužilac Nenad Stefanović podneo je 11 prijava protiv tužiteljke Bojane Savović zbog njenih nastupa u medijima i na tribinama Proglasa. Je li prekršila tužiteljka Savović propise ovakvim delovanjem? Moje mišljenje je da je apsolutno ne, da je tužiteljka Savović uradila i da radi ono što bi, da je sreće, radilo mnogo više njenih kolega. Je li to vaše mišljenje ili tako zakon kaže? Tako i zakon. Kad kažem moje mišljenje, moje tumačenje zakona. To na što se pozivaju kritičari takvih, kažem opet nažalost retkih istupa među kolegama, je to što postoji nekakva zabrana drugog političkog delovanja. Međutim, to postoji za sudije. Tako je. Međutim, kada se to analizira i kada se analizira naš zakon, kada se analiziraju relevantni međunarodni propisi i standardi, vidjet će se da su i sudije i tužioci uopšte poslenici prava i pravde u svakoj državi dužni, da je to jedna od njihovih dužnosti, da u situacijama kada je ugrožena struka, kao što je ovde apsolutno slučaj, kada je ugrožena demokratija, kada je ugrožena pozicija pravosuđa, reaguju. Znači da nije tačno... Čak i političkim delovanjem. Političko delovanje i tu da nešto razjasnimo, mi puno puta o tome govorimo, je sve.
Znači, vi kada se zalažete za poboljšanje uslova u pravosuđu, i to je političko delovanje. Ne treba to mistifikovati. Sad, kod nas je postalo političko delovanje, wow, to je sad nekakav bauk. Političko delovanje i kad kažete smatramo da treba da bude više sudova na toj i toj teritoriji, to je politička odluka. I kad se zalažete za to, i to je političko delovanje. Nije svako političko delovanje zabranjeno. Ako se analizirate naš ustav i naše zakone, zapravo ćete shvatiti da ono šta je sudijama i tužiocima zabranjeno, i dobro je da je tako, da se izjašnjavaju u korist ili protiv određene političke opcije. To a zar vi svojim delovanjem, se ne zalažite protiv političke opcije čiji je nosilac Aleksandar Vučić? Ne. To se može zaključiti posredno, zato što ja spadam u one koji kritikuju nešto što aktuelna vlast radi vizavi vladavine prava, vizavi demokratije, vizavi zakona. Ali ja nikad nigde, niti ću, nisam rekao, nemojte glasati za tu i tu stranku ili glasajte za ovu. Čak nisam nikada rekao i neću reći ni za koga sam glasam. Verovatno bi se mnogi iznenadili kada bi znali koji misle da su sigurni šta je moja politička opcija. Sudija i tužilac moraju sačuvati tu vrstu nezavisnosti pred javnosti. Ali to nikako ne znači ono što mnoge kolege koriste da bi ostale tihe, da ste vi dužni da ćutite i pravite se mrtvi kada vidite razgradnju države i društva u kom postupate kao sudija i tužilac. Tužiteljka Savović ispašta trenutno isključivo zato što radi ono što bi trebalo da rade njene kolege takođe u ovakvoj situaciji i trpi odmazdu njenog pretpostavljenog, koji verovatno misli da će se na taj način još više privoleti političkoj opciji na vlasti, jer je tu zato što je ta politička opcija, da nije, ne bi bio tu i tako dalje. Jel trpite vi takve pritiske? Ja trpim drugu vrstu pritisaka. Ja sam prenet na drugi nivo. Mene pritiskaju uglavnom političari. Moram da kažem da imam sreću da sud je malo i drugačije ustanovljen nego tužilaštvo, da u sudu od strane, recimo, predsjednika suda nemam takvu vrstu pritisaka. Mi se jako dugo poznajemo. Kod nas se dobro zna ko je ko i nemam takvu vrstu pritisaka, ali ponavljam, sud je drugačije hijerarhijski ustanovljena. Mi nemamo tu vrstu hijerarhije kao tužioci, utoliko je koleginici Savović teža pozicija kudikamo. Da, kada govorimo o političkim pritiscima i svim onim koje su prisutni u pravosuđu, samo za kraj, vaša ocena presude u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije i činjenica da se sa obelodanjivanjem te presude čekalo nekoliko meseci. Je li to također rezultat političkih pritisaka? Ja sam više puta rekao i zvale su me vaše kolege kad je ta presuda izašla. Ja uvek moram da podsjetim da je, eto, recimo, jedna od stvari koja nama jeste zabranjena etičkim kodeksom, etičkim pravilima, je da komentarišemo bilo koju vrstu presude. Bilo da smo i mi sami učestvovali u njenom donošenju, bilo da je neko drugi. Ja sam puno puta napadan zbog presuda u čijem sam donošenju učestvovao, pa nikad nisam to komentarisao u javnosti. Ovdje nisam učestvovao u donošenju, ali isto tako ne mogu, prosto vezuju me pravila struke da ne učestvujem u komentarisanju tih odluka. Tako da neću biti u prilici ni ovaj put da to činim. Hvala mnogo, gospodine Majiću, što ste ovog jutra bili moj sagovornik. Sudija Miodrag Majić bio je naš gost.